Dati ljudima malo sreće ostala je moja navika još od detinjstva. Nastupao sam, pevao, svirao gitaru, pokušao da pružim svima ono što nam je uvek potrebno. Osmeh. Moja mama je govorila sam poput male sveće koja svakog obasja u tužnim vremenima. Tek sada kada sam odrastao, shvatio sam važnost sledećih redova. 1000 sveća se mogu upaliti od jedne sveće i njen život ne bi bio kraći. Zovem se Alex. Neizlečivo sam bolestan i najverovatnije posle manje od godinu dana o meni neće ostati ništa osim sećanja. Zato ću danas preduzeti ozbiljan korak u svojoj vezi sa Lisom. Dan prosvidbe. Juče smo moja devojka Lisa i ja proslavili našu godišnjicu. Poklonio sam joj sliku napravljenu od lišća, zatim smo imali sjajno veče. Nakon toga sam ostao budan celu noć i pomislio sam da ako umrem, želim da zvanično budemo vereni. Danas ću joj to predložiti. Ali ne želim joj samo pokloniti prsten. On treba da bude lep, kreativan i nezaboravan. Imao sam samo jedan dan da se pripremim. Ideja je bila da se ukrasi gradski trg pored kuće, a onda dovesti i Alisu. Zvučalo je lako, ali u stvari najviše me je brinula atmosfera. Želeo sam da bude ugodno, lepo, sa nežnom svetlošću koja nam osvetljava put. Ali verovatno sam da će sve biti savršeno i osjećao sam da svemir podržava moj plan. Na veliki način počeo sam da se pripremam. Doneo sam vence od cveća i okačio ih po celom vrtu. Stavio sam zvučnik i uključio prijatnu muziku, postavio sam sto za dvoje sa domaćim jelima i ukrasio sam prostor raznim sjajnim kuglicama, srebrnim perlicama. Atmosfera je bila ista kao kada ukrašavate svoj stan u novogodišnjoj noći. Ostaje samo da pozovem Alisu. Upozorio sam je jutros da ćemo ići u šetnju uveče. Pozvao sam je taksi i dovezli su Alisu pravo na trg. Sačekao sam je i prošetali smo oko trga. Još nije imala pojma šta bi trebalo da sledi. Nežna žuta svetlost obasjala nam je put. Prijatna muzika nam je omogućila da se opustimo, a zvezde kao da crtaju slike na nebu. Hteo sam odmah da uzmem prsten i odmah da joj ga stavim na prst, ali još nije bilo vreme. Još ne. Shvatio sam da smo već dovoljno šetali i vreme je da pređemo na zvanični deo. Rekao sam da sam pripremio iznenađenje za nju i poveo je pravo do stola. U početku nije shvatila šta je to jer su svi kafići i restorani u parku već bili zatvoreni. Ali onda njene sanjareće oči poprimaju pogled malog i srećnog mačića. U tom trenutku ona mi je pojurila u naručje. Znao sam da moram iskoristiti priliku i pružiti prsten odmah. Kad me pustila, rekao sam da to još nije sve. Oči su je počele još više da blistaju. Polako sam izvadio kutiju sa prstenom iz jakne, spustio se na koleno i rekao joj najdražnije reči. Alisa, hoćeš li se udati za mene? Sjaj njenih očiju zamenio je suze. Bilo od radosti ili u početku je samo minutu pogledala u mene i prsten, ali odjednom je počela još više da plače. A onda su usne počele da se pomeraju. Rekla je ne.